U Srbiji su 43 žene ubijene. Za krivično delo silovanje u 2012. godini u Srbiji je podneta samo 121 prijava, a iste godine samo 67 silovatelja je osuđeno. Silovanje u najvećem broju slučajeva ostaje neotkriveno i nekažnjeno. Za nasilje u porodici u 2012. godini podnete su krivične prijave za samo 3624 osobe. Tu smo da ih čujemo i podržimo. Trebam da pomognem i da podignem glas protiv ovog nasilja. Uglavnom muškarci čine nasilje nad ženama i tu sam ogorčena, a oni i drže svu vlast. Koliko je u skupštini muškaraca, koliko je žena, prvenstveno to. Drugo, na poslu gde radimo, gde ja sam do skoro radila, stvarno smo trpele veliki pritisak. Ne mora to da bude fizičko kažnjavanje ili šta je maltretiranje. Psiha je isto deo života i našeg zdravlja, jel? Pa da poručim pogotovo građanima prvenstveno da treba da reaguju na nasiljem i da su u pitanju oni ili da su u pitanju njihovi bližnji ili čak ljudi koje ne poznaju. To je jedan korak što se tiče nas građana. Da podržim dakle ovu manifestaciju i na neki način da pošaljemo poruku neku veću široj masi. S obzirom da dolazim iz male sredine gde se ništa ne vidi, mislim da je ovo dobra prilika da se pročuje.